Čaute ljudi, Niđi ovdje, danas snijemo još jedan video Brawl Stars, vidio sam da vam se to mnogo sviđa i da baš želite da igram Brawl Stars, tako da idemo u video. I ljudi, ono su Brawl Starsu, sad ćemo malo da igramo sa 8-bitom, dobili smo da, znači moram da požurim. Vidite koliko imam video, da što sam igrao. Idemo u jedan Brawl Ball, brzo. YouTube ne ozvala više od 10 minuta, tako da šta da vam radim, neće biti dugi videi dok ne stignem do dovoljno subscribera, tako da svi brzo subscribe. Subscribe da mi se popravi internet. Nemoj to da diraš, kad te molim. Idemo. Nemoj da gubiš te stvari. Nemoj, nije to tako. Idemo. Vidite koliko imam kutija. Snimat ću live. Kako otvaram kutije sa drugom, tako da spremite se za to. Kad bude mogla. Ljudi, ne mogu da se pomeram, VTF. Ajmo da ubijemo Penny. I ubili smo je. Nama dodaje Jaxolini. Dodajemo mi Jaxolini. Jaxolina je dobra, ona će da promaši gol. Ljudi su dobri koji promaše gol, bukvalno za mene, zašto svi vaše i ono. Čak i oni koji promaše više ne čude koliko su pametni. Govorim za njih da su pametni. I govorim im svaka čast i te fore. Ću da dam malo prostora, ovo jedan za su brzo i sve da pobedimo još jednom. Ću pokazat ću vam koliko imam kutija kad završim ovaj game. Ljudi, brzo like i subscribe da mi se popravi internet, da dobijem pare. Ne! Unsubscribe, unlike, definitivno. Video u tavu FK, pa zaslužio sam da izgubimo. E, vi gledajte sad koliko imam kutija dok ja nešto gledam. Dobre. Ajmo sad malo s Darylom da ga dignemo na 20. rang. Tako sam inače danas kurta. Idemo malo s Daryla da dižemo. Biće zanimljivo. Ljudi, vidi ovo, Poco naš, ima gadgeteš, Poco naš, ima gadget baš, jakš, marš, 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 moram marš, kad te ubijem iz jednog hita, kako sam ih sve ubio, vidite ovo, mile kraj kill, mile kraj kill, hvala, opa, Mile kralj uzima loptu, Mile kralj trik šota. Mile kralj trik šota sebe. Mile kralj ubija Franka, mada ubio sam ga. Totalno suprotno nego kako sam trebao. Nemojte da me hejtujete što sam noob. Spasite me ljudi, spasite me ljudi.
Ne možete me spasiti od ovoga, boga mi. Ali od ovoga sam mogu da se spasim. Da trickshotujem Brown Stars. Onda nekako da trickshotujem video. Ali to je trickshot, ljudi. Ju, kako sam im provukao laptop do zida, jeste videli? Kako sam pametan. Radi mozak, što na sad? Radi golman. Napadač još više. Idemo bre, napadač još više. Idemo na tvoj 20. rank, ljudi, idemo. Još 3 ranka. Ajme sad malo samo da vidim koliko snimam. Pošto mi je jako bitno. 5 minuta, mogu još 2 gejma jedno. Brzo 2 gejma. Ne, Ems će da nas ubije. Ja sam živa ako da igram sam, a ne, ja snijem video. Ćeo da sruši kutiju, zašto je pametna? Ma, zato što je pametna, ja sam pametni. Sad je multi. Sad kad se zaletim i promašim neko. Ljudi, Viber radi 100 na sat. 100 poruka po danu, bukvalno 100 poruka. To sve iz razreda. Učiteljica i drugarice, ništa dečaci. Ma ni ja. Samo šaljem videe koje kači. Ljudi, gledajte ovo, sad ću se zaletim na džeki. Znajte da mi govorite da nisam normalni da će da me ubije, zašto neće da me ubije? Zašto ću ja da pobegnem? Karma je shvatio. Mislim da je ovaj karma. Može se reći haker. Ma može se reći da sam ja haker kako igram, bre. Nisam nikog ubio do sada, ono, baš sam haker. Sam na Karla. Ja, ljudi. Ja, preke. Ja, ne, kako nas je ubio sa 152 health. Okej, predajem se. Ljudi, ovdje će biti kraj. Ako vam se svidio i ako hoćete još da snimam, like, subscribe i pozdrav.